Zdravo, drugari! Ja sam Ena. A ja sam Nina. I mi smo Đaci Repateri. Danas ćemo da snimimo anketu o sportu. Sa nama su naši drugari Tamara, Ivan i Janko. Tamara, koji je tvoj omiljeni sport? Moj omiljeni sport je odbojka. Zašto? Pa, zato što... Ne mogu da objasnim. Redu, Ivane, koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Moj omiljeni sport je fudbal. Zašto? Zato što tamo... Igrate se tamo. Da, da. Lepo. Janko, koji je tvoj omiljeni sport? Moj omiljeni sport je košarka. Zašto? Pa... Ne znam kako da objasnim. Ja voliš da obacuješ košarku, da. Hvala. Hvala, sad ćemo ići drugo. Za nama su naši drugari Anja, Marko i Anđela. Anja, koji je tvoj omiljeni sport? Odbojka. Zašto? Zato što volim da padim loptu i to. Hvala. Marko, koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Zašto? Zato što tam igra moj najbolji fudbaler. Hvala. A Anđela, koji je tvoj omiljeni sport? Moj omiljeni sport je dobacivanje, zato što uvek se dobacivam sa sestrom i učim da šutam loptu. Hvala. Sad idemo sledeće pitanje. Sa nama su naše drugare Minja, Matija i Vasilije. Minja, koji je tvoj omiljeni sport? Moj omiljeni sport je odbojka. Zašto? Pa zato što volim da igram i bacam loptu i vezano je za loptu nekako, volim to sa loptom te sportove da radim. Hvala. Mateja, koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Zašto? Pa zato što volim da igram fudbal i dobro igram fudbal i zato što sam počeo od vrtića da ga treniram. Lepo. Vasilije, koji je tvoj omiljeni sport? Takođe, fudbal, volim ga zato što volim onako da trčim. Počela sam da ga igram sa bratom, pa smo onda tako sve razli dok nisam počela treniram i onda sam završila. Hvala. Sad idemo sa treninjem. Sa nama su naši drugari Nikola, Ivana i Emilija. Nikola, koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Zašto? Možda. Ok, Ivana, koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Zašto? Zato što volim da igram. Lepo. Ivana, koji je tvoj omiljeni sport? Pa atletika. Zašto? Pa meni to dobro ide. Hvala. Sad idemo u drugo deljenje. Sa nama su naši drugari Lazar, Marko i Iva. Lazare, koji je tvoj omiljeni sport? Fudbal. Zato što ja volim da igram i... Možda si dobar u tome? Da. Koji je tvoj omiljeni? Isto fudbal. Zašto? Zato što se trči i uvek šutam u loptu. Zato. Iva, koji je tvoj omiljeni sport? Odbojka. Zašto? Pa ne. Hvala. Kako naći drugari Jovana, Marko i Milica? Jovana, koji je tvoj omiljeni sport? Odbojka. Zašto? Pa jednostavno volim da igram. Marko, koji je tvoj omiljeni sport? Pa odbojka. Zašto? Pa volim da igram. Zašto? Pa zato što na neki način ga morim i njega mogu da živim. Redu, se zove koje je tvoje omiljeni? Košarka, zato što ga trenujem. Redu, hvala. Došli smo do zaključka da je najpopularniji sport u ovoj školi fudbal. Za školski sport Srbije, Ena i Nikolina. Zaključili smo da je u osnovnoj školi Sveti Sava Bajina Bašta omiljeni sport fudbal. Za školski sport Srbije, Ena i Nina.